I dalje imam takav osjećaj da će nešto da dođe da me ubije, da me neko posmatra, non stop imam taj osjećaj. Zdravo svima ljudi i dobrodošli u moj novi video. I u današnjem videu ćemo da igramo Minecraft, ali sa jednim modom koji dodaje jako jezivu stvar u Minecraftu, a to su, u stvari, te stvari su, gle village odmah, su one creepypaste. Tako da mi možemo da ih vidimo onako na trenutak i tako ćemo da pokušamo da igramo ovaj Minecraft. Nećemo toliko da seckamo ovaj video, nadam se da će vam se svidi, čak će da bude i malo duži. Tako da, ako vidite nešto krajičkom oka, pišite mi u komentarima šta ste to videli. Vjerovatno će to puno puta da se desi u današnjem videu. Također, ako vam se sviđa ovakav video gde polako igramo Minecraft, gde tražimo te jezive stvari i pokušavamo da ih vidimo, i ovako malo duži video, pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ovakav video i da li želite još ovakvih videa, jer ja mislim da će ovo da bude jako interesantno. Em što traje malo duže, što volim da snimam, ja sve videe snimam dugo, ali ih sečem poslije da budu desetak minuta. Tako da, sad ja pokušavam nešto novo, a to je ovo da ne sečem skoro uopšte. Možda ću tu i tamo da isečem negde gde će da bude dosadno, gde ne budem pričao. Ali vidjet ćemo, ali sad svejedno moramo da napravimo sve alate, kao i uvek. Ali za sada ja nisam vidio ništa čudno. Ništa nije bilo tu pored mene. Herobrine bi trebao da bude tu, Entity, sve te jezive creepypaste koje svi mi znamo. I da, ovo je mod. Tako da, mod se zove From the Fog, tako će verovatno i ovaj video da se zove tako nešto, smisliću, nemam pojma. I taman, možemo ovako da pričamo malo, da se vi opustite, da se ja opustim dok igramo Minecraft. I da vidimo da li ćemo stvarno da vidimo nešto tako jezivo. Gledao sam dosta ovih kao let's play-eva na YouTube-u i stvarno je jako jezivo kada vidite to neko stvorenje. Uglavnom je to Herobrine. Ali vidjet ćemo. Za sada ja ništa nisam primetio, ako ste vi nešto primetili, naravno slobodno mi pišite u komentarima kad, na koliko minuta i koliko sekunde ste ga vidjeli to nešto. A sada je vreme konačno da napravimo drveni pickaxe i da nabavimo kamen i sve ostalo. Možda i pokušamo, u stvari nećemo da, pokušat ćemo u stvari mi da pobedimo Minecraft. Ali isto tako ćemo da pokušamo da sagradimo nešto lepo. Neku lepu kuću ili zamak. Mislio sam da je ovo nešto, ali to je samo običan villager. Da, za sada nema apsolutno ničega. I što ljudi, vreme je da sakupimo dovoljno kamena, da napravimo sve alate od kamena. Pećnicu, pećnicu možemo čak i odavde da uzmemo. Možda pronađemo čak i blacksmith. Ne znam da li će ovaj mod da doda još nešto sem tih ukletih stvorenja koja će da se pojavlju na sekundu. Možda će da doda još neke građevine ili nešto. Ne znam, ne znam tačno. Kako god, ajde mi da napravimo sada alate. Lopata jedna, sekira, mač. I naravno pickaxe, to je to. Sve kod nas. Za sada ništa nema. Kravo, molim te, nemoj da skočiš na sekiru da te ne ubijem. Je li ima ovdje neki blacksmith? Mislim da nema. Je li ono tamo? Ne, nema blacksmitha. Dobro. Krava, mislio sam da sam vidio ovdje nešto. Ne, sada ću da budem mnogo paranoičan zbog ovog moda, jer uvek ću da mislim da sam vidio nešto, a sigurno neće to da bude ništa. Ali kako god. Vidio sam da vam se sviđaju shaderi, tako da odlučio sam da ih ostavim. I možete isto da mi preporučujete neke druge shadere u komentarima koje biste voljeli možda da vidite u narednim videima. Ne znam zašto ja toliko samo gledam.
Samo gledam i ništa ne radim. Možemo da krenemo da cepamo drva. I poslije možemo da nađemo neku pećinu, da nađemo neke rude, ne znam, vidjet ćemo. Snimam trenutno 5 minuta, lele, 5 minuta samo pričam. Ovo će bude novo za mene, pošto ja nikad ne pričam toliko dugo. Sat vremena moram da pričam, što će bude interesantno. Da, ništa nema. Za sada ništa, jedva čekam da vidimo šta će, koje će prvo stvorenje da nam se pojavi. Ili ako nam se već možda pojavilo. Čekaj bre, idem ja po još sena. Samo da nađem da ima još tih sena. Ja sam... E, ovdje, super. Ajde, kravo, taman tebe malo da ubijem. Naravno, pokušat ćemo i da enchantujemo stvari. Možda neću da... Da bre, neću ja da idem baš daleko iz ovog sela, jer će ovi villageri da mi budu potrebni. Mislim da je ovo blacksmith, dobro. Da, čak bi mogao i odmah da krenem da gradim. U stvari, ne bre, da gradim. Idem prvo da nađem neke materijale. Ali pre toga... Da napravim hranu, hleb. Lele, imam dosta za hleb, odlično. Koliko tačno hleba ima da imam? 57 hleba, odlično, predobro. Kako god, ja i dalje nisam vidio ni jednu čudnu pojavu. Da, ništa nema. Ništa, idemo mi da pronađemo neku pećinu, ajde da kopam. Ovdje vidim ima neka pećina, tako da... Možda nađemo nešto. Da, ovdje je jedna pećina. Možemo odmah ovdje da nađemo, verovatno. Evo ga, coal. Imaćemo baklje, odmah ćemo da napravimo baklje. Naći ćemo još malo i irona. Da, ovdje nema ništa. Ima samo coal. Nije ovo uopšte neka pećina, nego neka glupa pećina. Gledajte gdje vodi. Kao vodopad neki. Šta bre, već pada mrak. Kao da mi se učinilo da pada mrak. Ne znam. Ne znam da li postoje samo ta stvorenja ili kao neke pojave. Naprimjer, krvavi mjesec ili tako nešto. To bi bilo jako dobro da postoji ovdje u ovom modu. Ali, ne znam. Vidite ovo glitch neki od sunca. Da bre, ne pada mrak. Šta lupam gluposti. Evo ovdje još coal. Za sada stvarno nema ničega. Ne znam kako... Se ništa ne stvara. Idem da uzem neki krevet od ovih villagera, to je to. Hvala vam villageri za krevet. I sada da, zapravo pada mrak, tako da evo ga, prvi dan je, će da prođe. Ostaćemo možda malo tokom noći da vidimo šta će da se desi. I da li će nešto da se desi, ali sada nema apsolutno ničega. Možda prvog dana neće ništa da nam se pojavi. Ne znam, možda samo ja nisam primetio. Možda je samo to. Kako god, kada budem primetio, ima da bude jako jezivo. A sada bi mogli mi da namestimo ovaj krevet negde, da prespavamo. Mislim, možda neku bazu da nađem. Neka kuća će da mi bude baza, neka mala. Možda da ostavim krevet tamo da sam ga našao. Verovatno ću to i da uradim. Ništa ljudi, sada ćemo malo da sačekamo da vidimo da li će nešto da se pojavi. Koliko vidim, nema apsolutno ničega. Krava je tamo, da. Ali sem toga, nema ni Herobrina, ni Entitya, ni niko, ni jedno to jezivo stvorenje. Ne znam. Evo ga, mjesec stiže polako. Izgleda ću ja ipak... Jel ovdje nešto bilo? Ili mi se učinilo? Verovatno samo do sunca je tako to bilo. Ali ovako nema ničega. Ništa nisam primetio čudno. Ako vi jeste, pišite mi dole u komentarima. Ajde mi sad da prespavamo odmah. Ha, ne mogu još. Ništa onda, ajde da napravim ja baklje da ih imam za svaki slučaj. To je to, stavim u drugu ruku. I to je to. Sada... Posmatramo. Ne znam da li će, kao da preko noći ima veće šanse da se pojave te stvari ili ne. Gleda, ovaj villager će da mi zauzme krevet, za malo da mi zauzme krevet, izvini, ali ne možeš. Dobro, to je to.
Je li to bio villager? Mislim da je to bio villager, a ne nešto drugo. Ne znam. Dobro, uzet ćemo krevet i idemo da tražimo mi sad neku pećinu. Ne znam gdje ćemo da tražimo pećinu, valjda ćemo da nađemo negde. Ovdje je veliki pad i ovo je i ova reka negde vodi, ali ja tamo neću da idem. Hoću da ostanem u blizini ovog sela. Ne znam gdje bi mogla neka pećina da bude. Stvarno nemam pojma. Ništa mi ne pada na pamet gdje bi trebao da idem. Možda kroz ovu šumu naiđem na neku veliku pećinu. Ovdje sam bio, da. Tu ne želim da idem više. Da, ajde malo da istražimo ovu šumu, sve jedno. Verovatno ćemo nešto da pronađemo. Tamo ne bih da idem. Ne sviđa mi se ta pećina. Kao da sam čuo neko šuštanje. Neko šuštanje sam izgledao čuo malo pre ili mi se samo učinilo. Non stop imam želju da pogledam iza sebe jer baš imam osjećaj kao da me neko posmatra i da me neko prati. Sada ne znam da li je to samo zbog ovog moda ili je to stvarno. Mada, ništa nisam video. Da, to je. Mislio sam da je ovo Entity 303, ali to je samo obično drvo. Da, ovaj mod me čini jako paranoičnim. Non stop mislim da je neko iza mene. Gledajte, non stop se okrećem. Ne znam zašto to radim. Samo imam osjećaj da me neko baš posmatra non stop. Ali, tog nekog nema nigde. Tog nekog nema apsolutno nigde. Da. Ništa ljudi, idemo da nastavimo da tražimo pećinu neku. I da, ovo ćemo, polako ćemo da igramo Minecraft, nećemo da žurimo. I onako nam je cilj samo da vidimo ta stvorenja, te creepypaste, Herobrine-a, Entity-a i tako te čudne stvari. Ali za sad nemamo sreće sa tim. Možda je čak to i dobra stvar. Možda je to čak i sreća što ne možemo da ih vidimo. Ne znam. Evo ga Iron. Ali opet kao da sam čuo nešto. Ne znam šta se to čuje. Verovatno su samo zvukovi u Minecraftu, a ne ta stvorenja, jel da? Kako sam imao osjećaj da će ovdje da bude neko. Ništa, ajde da uzemo sav ovaj Iron i polako da ga ispečemo. Dosta Irona ima ovdje. A nema više. Opet kao da čujem nešto. Ne znam, samo mi se čini, verovatno. Tamo ima snow biome, tako da ajde malo tamo da idemo, možda ćemo lakše da vidimo ta stvorenja, pošto je tamo sve belo. Možda ćemo lakše da ih vidimo. Mnogo se okrećem iza, neću više to da radim jer, ne znam, uvek se okrenem i nema ništa. Ali nemate pojma koliko jak osjećaj imam da me neko non stop prati. To je nenormalno. Nenormalan osjećaj. Ovdje ćemo možda čak i da ih vidimo, pošto vidite kako je sve belo. I verovatno je lakše, bit će lakše da ih vidimo. Ali, nažalost, ovdje nema nijedna pećina, to je problem. Sunce, dobro, sad je stiglo sunce, do ovaj drugi dan. Ne znam koliko ćemo da igramo, oko sat vremena. Hoću ovaj video da bude sat vremena, da vidim da li vam se sviđaju ovako duži videi gdje samo pričam i polako igramo Minecraft dok tražimo ta stvorenja. Ovo čak može da bude live. Šta vi kažete? Pišite mi u komentarima da li želite live. Ovako da tražim. Idi bre, mislio, kako sam, srce mi je stalo na sekundu kad sam video ovo. Srce mi je stalo na sekundu. Opet kao da čujem nešto. Ne znam da li to što čujem, da li je to samo u mojoj glavi ili se stvarno to čuje. Mada, mislim da je to ipak samo u mojoj glavi. Jer non stop očekujem da vidim nešto, da se nešto desi, ali ništa se ne dešava, tako da
Vjerovatno je to samo u mojoj glavi, jel da? O, ne, propašću ovdje, ne ima da se smrznem. Dobro, imam lopatu, jel da? Dobro, ipak sam se izbavio. A ništa, moram sad za cobblestone-om da se penjem ovdje, jer... Ma da umrem, jel da? A dobro, ovdje mogu. Apsolutno nikog nema. Ne znam da li ovaj mod uopšte radi. Jer ako ne radi, onda džabe pokušavam da ih pronađem. O. Ipak radi, jel ste vidjeli kako mi se promenio? Promenilo mi se na krevet. O ne, umiram polako. Promenilo mi se na krevet, neko mi je promenio na krevet ili... Ili sam možda to ja samo uradio. Možda sam samo ja to uradio. Da, definitivno sam samo ja to uradio. Sad moram da se izbavim iz ovog snega, dobro je. Možda čak i nije bila dobra ideja da dolazim ovde. Ovde apsolutno ničeg nema. Isto tako nema nijedno ono stvorenje što bi trebalo kao da se pojavi. I samo ću bez veze možda čak i da umrem ovde. Imam ja plenkove. Ne znam zašto tako stojim i gledam non stop kad znam da nema ničega. Valjda nema ničega. Zec. Ja, koliko imam paranoju od ovog moda. To je neverovatno. Ništa, idemo da istražujemo još i da tražimo... pećinu, neku pećinu da tražimo i evo, izgleda će sad još malo i drugi dan da prođe, a mi ništa nismo vidjeli. Da, jako super. Zašto nema nikoga, ne znam. Stvarno ne znam zašto nema ni jedno to stvorenje. Vjerovatno ćemo da ga pronađemo, neko stvorenje, dok istražujemo. Možda, ako ne, onda nemam pojma. Ne znam šta ćemo da radimo. Kako god... Minecraft, kad pomislite, je jako jeziva igra. Evo sada, iako radi, iako ne radi onaj mod, ja sve vreme imam osjećaj kao da me neko gleda. Iako radi, iako ne radi taj mod. Mnogo je jeziva ova igrica kad malo bolje pomislite. Potpuno ste sami, na celom ovom svetu ne postoji ni jedna osoba sem vas i villagera, ali ne postoji... Nijedna osoba kao vi, kao Steve. I to je jako jezivo kad pomislite. I dalje nema nijedne pećine. Krivo mi je zato što evo, već je drugi dan i mi nismo pronašli nijednu pećinu. Mislim, da, sad će i treći da dođe još malo. Evo što nismo pronašli pećinu, evo što nismo pronašli ona stvorenja. Ne znam ni gdje idem, ni šta radim sada. Samo hoću da pronađem neku pećinu, ali nema ništa ni od pećine. Ne znam. E, ovdje je neka pećina. E, sada, da li da odem do tamo? Ajde vidjet ćemo. Ajde malo da sačekamo ovdje, možda se stvarno pojavi nešto. Još je ovdje sve belo, tako da lagano ćemo da vidimo Herobrina ili nešto. Šta je ono tamo? Ništa? Aha, ništa nije. Dobro. To je to onda. Idemo mi malo dole da vidimo šta ima u ovoj pećini. Učinilo mi se da je tu nešto bilo, nije ništa. Ajde polako, samo da ne umrem. Još pada mrak. Ajde možda čak i da prespavamo. Možda bi to bilo pametnije. Ajde brzo. Dobre. Dobro, uopšte nisam pretrpao toliko damage-a. Ovdje nema ničeg. Idi bre! Šta je ovo bilo? Creeper glupavi je bio. Au, da. To je bio Creeper. Idi bre. Lele, koliko me ovo cimnulo, to je nevjerovatno. Koliko je ovo bilo jezivo. Ja ne mogu da verujem. A to je samo glupavi Creeper bio. O tome vam pričam. Mnogo je jeziva ova igrica. Ako mislite da vas nešto prati i očekujete to, od svega ima da se uplašite. Ništa. Vreme je da stavimo ovo da prespavamo. Sad će da dođe i noć. Tako da... Vreme je za spavanje, ali
Nigde nema ni Herobrina, nikoga. Ništa. Još ne mogu da spavam. Ajde da prespavam, pa onda sutra odmah da odem do ove pećine. Da vidimo da možemo da pronađemo još neki iron. Imamo 7 komada. Dobro, za sada nema ništa. Ne znam kako ništa nisam mogao da vidim. Ne znam ni da li radi uopšte ovaj mod. Da li je sve u redu sa ovim modom? Ne znam. Ajde, evo ga. Treći dan je tu. Ne znam koliko ćemo da snimamo. Možda 10 dana. To je preko sat vremena. Taman. Vreme je da odemo do ove pećine koja je... I nije toliko velika pećina. Nije uopšte pećina. Da. Uopšte nije pećina. Nema veze, idemo mi gore. Mislio sam da je neka velika pećina, u stvari je voda unutra. Tako da, nastavljamo naše istraživanje. Ko je ovo? Treći dan, već 3 dana tražimo pećinu, ja nisam mogu da pronađem ni jednu, ne znam zašto. Stvarno ne znam. Još sam i napustio ono selo, sad ne znam ni kako da se vratim do tog sela, ništa. Kao da sam čuo nešto, ali izgleda da to nije bilo ništa. Ne znam da li mi se ti zvukovi pričinje... Kako sam se sad naježio zbog tog glupavog zeca. Ja ne mogu da verujem. Ja stvarno ne mogu da verujem koliko sam se naježio od tog zeca. Napravit ću ja ove plenkove, kako se zove ovo? Slebove, da imam, jer ne želim da propadnem kroz ovaj sneg. Tako da... Opet sam nešto čuo. Jel to zec? Da li je to zec? Stvarno? Zec pravi te zvukove. Ovdje ne mogu da propadnem, dobro. Previše mislim da ću nešto da vidim, ali nema ničega i dalje. Ja ne mogu, koliko mi je napeto ovo. Sve vreme očekujem da vidim nešto, ali u stvari ništa nema. Dobro, ovdje ima još irona, taman sada ću odmah da stavim da se prerađuje sav ovaj iron koji imam. Čak mi izgleda i nije potrebna uopšte pećina da pronađem sve to. Ali i dalje ni traga ni glasa od Herobrina, ni od svih ovih stvorenja. Ne znam zašto ih uopšte nema. I evo, konačno smo prošli ovaj bajom od snega. I apsolutno ništa nismo vidjeli. Ljudi, ovo je treći dan. Malo sam pročitao o ovome i rekli su da na trećem danu stiže taj Herobrin da vas slovi. Tako da, ja ništa nisam primetio. Ali non stop imam osjećaj kao da me neko gleda. Još od prvog dana, tako da, ne znam da li to radi odmah od prvog dana, ne znam. Mnogo sam paranoičan kad igram Minecraft i kad moram da nađem nešto što ne znam kad će da se pojavi ni ništa. Ne znam o tome. U ovom modu samo znam da će da se pojavi taj Herobrin ili ta neka stvorenja ili nešto da me prate, da me uplaše ili tako nešto, ali ja ništa još uvijek nisam video. Ne znam koliko će bude još vremena potrebno. Rekli su od trećeg dana, sada je treći dan, ništa se nije desilo, tako da... Ne znam i dalje. Ovdje će bude jako teško da ga vidimo jer... jer je šuma velika. Tako da ne znam. Idemo na neku čistinu, hoću da pronađem neku čistinu, taman da pronađem da... izgradim nešto, neku kuću. A ja sam sve paranoični, ne znam, sve više i više mislim da će nešto da se desi, nešto jako loše. I sve više i više plašim. E sad, kako ću ovdje da siđem, ne znam. Ajde, polako, dobro, uspio sam nekako. Nema ga, nema Herobrina nigde. Ništa, ljudi, vreme da ponovo spavam. Ovo će bude četvrti dan i apsolutno ništa nisam našao. Istraživao sam, gledao sam, čutao sam non stop, zato sam i sekao ovaj deo, ali apsolutno ništa nisam našao.
Nijedan Herobrine, ništa. Tamo ima nešto. Tamo ima neka čudna građevina. Da, ovo je neka piramida. Šta piramida tamo traži? Idemo odmah do nje. Da vidimo baš da li će nešto... Izgleda je krenulo da se dešava nešto. Izgleda da posle trećeg dana, znači četvrti dan, ne znam, kreće nešto da se pojavljuje. Ali ja nisam vidio ni jednog Herobrina, ni jedno sto stvorenje. Ali možda ćemo da nađemo nešto u ovom... U ovoj piramidi. Možda. Gde je Bešeta? Eno je tamo. Brzo idemo do tamo da vidimo šta se tu nalazi. Taman da gledamo oko sebe. Nema apsolutno ničega, jel da? Valjda nema. Brzo. Idemo da vidimo šta se nalazi u ovoj piramidi. Ovo prvi put vidim, je li tamo nešto? Ne, tamo je obično drvo. Je li ima nešto ovde? Nema. Apsolutno ništa nema ovde. Ništa. Onda mi idemo da nastavimo naše istraživanje. Ovde apsolutno ničeg nije bilo. Obična piramida od mosa i cobblestone-a. Ništa, nastavit ću tamo istraživanje jer tamo nema toliko drveća. Valjda ću da vidim lakše tog Herobrina ili šta li je već. Mada, apsolutno ništa nisam vidio za sada. Ne znam da li će uopšte da se pojavi. Kako god, nadam se da je vama interesantno ovo ovako. Polako igramo Minecraft, polako istražujemo i polako tražimo tog Herobrina. Brajna, eno je tamo jedna kućica, znači tamo je selo, otići ćemo i tamo. Ali prvo malo ćemo da sedimo ovde, možda pronađemo nešto zanimljivo. Možda i ne. Ali ajde da vidimo da li ima nečeg ovde. Tamo je lava. Dobro. Izgleda mi nećemo ništa u ovoj prvoj epizodi da uradimo, sem da tražimo tog Herobrina, da ga vidimo da li je uopšte u ovom svetu. Tamo su konji. Dobro. To je to, nema ničega više. Ništa. Idemo do te lave, možda tamo ima nešto zanimljivo. Lala, koliko životinja ovde ima. Baš previše. Ništa, ajde polako da stignemo do te lave. Možda čak ima i nečeg zanimljivog tu. Kao da je tamo nešto bilo ili... Ne, samo su... Životinje koje su nestale, dobro. Nema znači ništa ovde. Samo bundeve. Ajde uzet ćemo ove bundeve jer... Što da ne. I dalje imam takav osjećaj da će nešto da dođe da me... Ubije. Da me neko posmatra. Non stop imam taj osjećaj! Znao sam. Tačno sam znao. Herobrine je tu. Ipak je tu Herobrine. Jeste li ga videli? Ipak se pojavljuje. Lele, kako je bio odmah iza mene, ja ne mogu da verujem. Dobro, uzet ćemo ovo i idemo do onog sela. Da vidimo šta se tamo krije. Ovo me, toliko sam ga očekivao, toliko sam... Znao da me neko prati i znao sam da me neko gleda i posmatra sve ovo vreme. Tačno sam znao da je tu. Dobro. Sad znamo da je ipak on ovde i da nas prati. Ali sada, šta možemo da uradimo povodom toga? Ne znam, idemo do onog sela da vidimo da li možemo tamo nešto da pronađemo. Lele, sada kreće još jezivi deo jer... Ko zna koliko puta će da se pojavi, a ja neću da ga primetim ili tako nešto. Mrzim kad se to desi. Ništa. Ajde idemo do ovog sela. Jel tamo beše to selo? Jel da? Tamo selo? Ja mislim da jeste. Tamo je ona piramidica. Dobro. Idemo dalje. Lele, koliko, sad mi srce kuca 200 na sat, ja ne mogu da verujem.
Koliko je jezivo kad sam ga vidio odmah iza mene, to je neverovatno bilo. Da, ovo će bude jako interesantno. Ne znam ni koliko snimam više. Ali snimat ću još dugo. Zar ne bi trebalo ovdje negdje da je to selo? Verovatno bi trebalo da je tamo. Nego, vi isto možete u komentarima da mi ispričate neke vaše priče, pa mogu ja u sljedećoj epizodi ovoga. Jel normalno ovo? Sljedeći put ću da ga napadnem. Sljedeći put ima da ga napadnem. Lele, šta se ovo desilo? Koliko sam se naježio zbog ovoga. Dobro. Kako god, ajde mi da istražimo i ovo selce malo. Da li ima nešto zanimljivo ovdje? Jel to ono selo odakle sam ja došao? Ako je to selo odakle sam ja došao, ja ne znam. Ali mislim da jeste. Ja stvarno mislim da je ovo selo odakle sam ja došao i da sam napravio ogroman krug. Ne znam da li je to moguće. Ne znam. Da, možda čak jeste. Ja sam se vrteo non stop u krug. Eto što sam uradio. Dakle, ovaj torč ovdje. Jel to moj torč? Nisam ja ovdje imao torčeve. Nemam pojma. Ne znam. Sve mislim da je iza mene taj Herobrine. To je nevjerovatno koliko me je naježio malo pre. Samo je stajao. Sljedeći put, gdje mi je mač? Sljedeći put ću da ga napadnem odmah. Nema ga. Znate šta trebam da uradim? Da uzmem pećnicu i da ispečem. Ja nemam cobblestone-a. Moram cobblestone prvo da nabavim. Dobro, to ćemo lagano odmah da uradimo. Evo ga! Kako, non stop se naježim, ne mogu. Mnogo mi je jeziv. Moram da nađem ko ovaj cobblestone. Evo još neka piramida. Jel to ona koju sam ja istražio već? Da bre, ovo je ta koju sam istražio. Dobro. Izgleda će sad samo da me tako posmatra i da me plaši. Ali nakon nekog vremena, ko zna šta još može da uradi. Šta? Šta se desilo? Krešovala mi se igrica. Ljudi, igrica mi se krešovala. Šta se desilo ovo? Ulazimo u taj svet. Kad sam napao tog Herobrina, cela igrica mi se krešovala. Tako da, ne znam šta mogu sada očekujem da će se desi. Gde sam ja to sada? Jel me on negdje teleportovao? Jel me taj Herobrine negdje teleportovao ili šta se desilo? Ne znam gdje sam. Jel sam blizu sela barem? Da, eno je tamo. Ona piramida. Ništa, idemo tamo, tamo je selo. Da, u stvari neću ni da idem. Idem da nabavim cobblestone. Lele, koliko me ovo preplašilo. Ja, evo ga creeper, ajde sklanji se creeperu, molim te. O ne, dva creepera. Dobro je. Brzo se popni gore da ne umrem od ovih glupavih creepera. Samo da nije Herobrine tu negdje pored mene, dobro nije. Nema ga. Brzo uzmi cobblestone i da ispečem iron. Nadam se da neće taj Herobrine da me napadne. Jel ste vidjeli kako mi je krešovao igricu? Šta se to desilo? Ja ne mogu da verujem. Ajde brzo da ispečem taj iron. Da mogu... Možda sa iron mačem kao mogu... Ne verujem da mogu uopšte išta da mu uradim. Morat ću da pročitam ja još ovome. Možda postoji neki način kao da ga zaustavim ili tako nešto. Da ga ubijem ili ne znam.
Vjerovatno da postoji, samo ja ne znam koji je to način. Ako vi znate, pišite mi u komentarima, a i ja ću isto također da pročitam, tako da vidjet ću da li treba nešto da se uradi. Ajde, e sad samo treba da čekamo ovaj Iron. Ne znam da li da ga napadnem ponovo, jer ako ga napadnem, možda će opet da mi krešuje igricu. A ja to ne želim ponovo. Ne želim ponovo da pokrećem. O, evo ga. Jaj. Da, dosta je jeziv. Vreme je za jedan chest plate i za jedan mač. Ili možda bolje pik. Bolje je pik, ja mislim. Da, metalni pik. Imam ja još tu irona koji se peče, tako da napravit ću jedan mač. O, evo ga ponovo. Jo bože, baš je sad krenuo non stop da se pojavljuje. Dobro, imam i za mač, to je to. Imamo mač i chest plate nisam stavio. I tako je došao kraj još jednog dana, šta je ovo? Ljudi, šta je ovo bilo? Ja ne znam, ne znam. Dobro, ništa. To je to onda od ovog dana. Ovo je bilo, ne mogu ni da se setim kako je izgledao, toliko sam se naježio odjedanput da je to nemoguće. Dobro, ajde da spavamo prije nego što se pojavi još jedan takav. Ovo je neki drugi potpuno. Idi bre! Šta je bre to? Zašto se pojavljaju tako? Vreme za spavanje. Dosta je bilo. Lele, što je ovo bilo jezivo? Zašto je tako pomahnitao i izgledao da preko noći poludi taj Herobrine i non stop se pojavljuje? Kako god, idemo mi dalje. Imamo neke iteme. Baš sporo igramo Minecraft, da znam. Ali u tome je fora sa ovim modom, jer želimo da vidimo šta sve može da se pojavi. Za sad se pojavilo to stvorenje, je li to Distorted Steve čak? Ja mislim da je to čak i Distorted Steve. Kako god, imao sam mnogo veliku paranoju što se tiče ovog moda. Uvek sam mislio da je nešto tu i kao što vidite tu je nešto. Ali to nešto je jako, jako užasno. Idi bre, mislio sam da je ovdje nešto. Ne, sada za sve mislim da će se pojavi iza mene, ali baš brzo se pojavljuje. Mislio sam da neće tako brzo non stop da se pojavljuje i da me plaši. Nadam se da ne postoji neki jumpscare. Valjda nema jumpscara. Nadajmo se. Istražit ćemo još malo ovaj svet, jer hoću da vidim da li mogu da pronađem još neke građevine čudne. Još tako nešto. Ali za sada nema ničeg više. Ne pojavljuje se. Ne pojavljuje se ništa. Mislio sam da će izgleda preko noći onaj, ono stvorenje baš se brzo pojavljuje. Ali za sad nema ničega, što je super. Ajde mi sada da istražimo. Da vidimo da li ovo ima blacksmith. Ali ja mislim da je to ono selo, da. Čim nema blacksmitha, znači da je ono selo sa početka. Da. Ništa, ajde da napravimo neki brodić i da bežimo odavde, jer ne želim više ovdje da sedim. Sve mislim da će opet da se pojavi, ne znam zašto se toliko stresiram oko toga. Nek se pojavi, ne može mi valjda ništa. Barem za sad ne može ništa. Valjda. Nemam pojma. Kako god, ajde da napravimo neki... Ja uopšte nemam resursa. Ja nemam ništa, ja nisam skupljao ni drvo, ni ništa. Zbog ovog glupog Herobrina i Distorted Steve-a. Nema veze. Ajde mi polako sad da uzemo neka drveća, da ih iscepamo. Da napravimo brodić i da pobegnemo odavde, skroz tamo preko. Kao da sam vidio ovdje Herobrina. I oči me sada zezaju. Stvarno tako kad pomislim da me nešto prati ili da nečeg ima, stvarno
počinjem da haluciniram i da vidim stvarno tu stvar. Kako god, ja mislim da tu nikoga nije bilo, nego su samo moje oči malo poludele zbog ovog moda. Stvarno preporučujem svakom ovaj mod, stvarno je nenormalno, dodaje baš toliko puno, zašto ne mogu da se popnem ovdje, toliko puno misterija u ovom Minecraftu i sve mislite da će nešto da se pojavi, kao što ja sad non stop se okrećem i gledam da li se nešto pojavljuje, ali ne, nema ničega, nema apsolutno ničega. Izgleda mi je prošao taj stage gdje se non stop pojavljuje, ne znam, možda postoje kao ti stage-evi, možda na kraju me napadne ili nešto, ne znam. Kako god, vidjet ćemo. Napravit ćemo vjerovatno nekoliko epizoda ovoga, to jest ako se vama bude svidjelo i ako vi budete želeli da to uradim. Preporučite mi još neke ovako jezive modove koje bi mogao da odigram i da istražim. Nema sad apsolutno nikog ni iza mene, ni nigde. Pa da. Ajde da napravimo mi jedan brodić i da krenemo odavde, jer ne želim više ovdje uopšte da sedim. Ovako se pravi brod, da, to je to. Mač mi je tu, brzo, zašto sam stavio sekiru ovdje, ja šta radim ja to. To je to. Uzmi crafting table. I idemo odavde, jer ovo mesto je jako jezivo. Ajde da vidimo šta se nalazi nakon ovog okeana. Nema ništa iza nas. Ne bi trebalo. Idemo. Ovo je već postalo previše jezivo. I ne mogu više, ovo izgleda jedno te isto ostrvo. Ne želim više da se vrtim u krug na tom ostrvu. Ajde mi sada, skratit ću vam ovo i vidimo se kada naiđem na neko ostrvo. Ljudi, ja već jako dugo plovim i ništa nisam našao. Nijedno ostrvo, ne znam da li je ovo uopšte pametno. Što sam krenuo da plovim ovim okeanom. Ne znam da li ću... E, tamo ima nečeg. Baš kad sam mislio da nema ničeg, eto. Šta je ono? Ovo je neka građevina čudna. Ajde baš da vidimo šta je to. Jel ovo u Minecraftu ili? Ili je to do ovog moda? Baš mi interesuje što ima ovdje. Da li ima neki chest? U, ima. U, Riptide, dobro, doviđenja, ništa korisno toliko. Da, nije ovo struktura, ovo je od Minecrafta. Gdje su ovi drowned zombi. Tako da ništa čudno nema tu. Također ništa nisam primetio dok sam plovio, ništa se nije čulo čudno, ništa nisam video čudno. Tako da, izgleda da po vodi ne mogu da dođu ta čudovišta ili te creepypaste, kako god. Polako pada ponovo mrak, jel moguće ovo? Koliko već igram, već, ja mislim da je ovo 6. i 7. dan. Tako nešto, jel da? I dalje imam taj osjećaj kao da me neko prati. Za divno čudo, dok sam plovio nisam imao taj osjećaj, tako da definitivno nema ničeg u vodi. Ali čim stanem na kopno, odmah osjetim kao da me neko prati, da me neko gleda. E sada, gdje li je to stvorenje koje me gleda, ne znam, celog dana ga nismo vidjeli. Ne znam da li ćemo uopšte moći danas da ga vidimo, izgleda, neće danas da se pojavlju, jel da? Nadam se barem da neće. Šta bi mi mogli još da uradimo? Sada ćemo da prespavamo još malo kad dođe skroz noć i možda da sljedećeg dana sakupimo drva, da. Koliko imam irona? Još 2 irona, nemam treći da za sekiru, nema veze. Kada sam čuo nešto, to je verovatno samo voda, da. Hajde malo da trčimo ovom šumom, možda pronađemo nešto, ali sada sam se mnogo naježio, samo ne znam od čega sam se naježio, od ove kokoške. Lele, kako sam se naježio, ne znam zašto.
Nečeg ima izgleda u ovoj šumi, čim sam se naježio tako. Ili me samo ova šuma plaši. Da, definitivno me ova šuma samo plaši. Ali u ovoj šumi baš i nema toliko puno stvari, samo drveća. Iza mene? Nema nikog. Lele. Ovo je moja senka, uplašio sam se od sopstvene senke. Ajde malo da istražim. U stvari bre, ajde da spavamo. Da. U stvari ne, nećemo da spavamo. Ajde da istražujemo malo. Bre, zaboravio sam krevet. Da istražujemo malo ovu šumu tokom noći, jer... je jako jeziva! Idi bre! Lala, to je bio entity. Au. Da, tu je i dalje, tu su i dalje ova čudovišta. Lele, što sam se uplašio od ovoga. Lelelelelele. Beži, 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 beži. Lele, srce mi kuca sada 1000 na sat, samo da znate. Mnogo, mnogo sam se naježio od ovoga. Lele, gde sam otišao? Au, brate. Dobre. Entity yes, me sada prati. Entity 303, da. Baš taj. Dobro, pa svetli, pa mogu lagano da ga vidim. Idim! Ne, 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 ljudi, laku noć, laku noć, laku noć. Izvinite, ali ja ne mogu ovo. Šta je ovo, koji đavo? Molim te, dan. Da. Entity glupavi. Nadam se da neće više se pojavljuje. Izgleda tokom dana neće, nego samo preko noći, jel da? Juš, to je ovo bilo jezivo. Lele, kakva šuma, jel moguće ovo? Jel moguće? Kakva šuma. Dobro, barem nije mrak. Nema više ni entitija. Jel da? Valjda ga nema. Ajde, polako i ovu šumu sad. Da. Video sam te. Video sam te. Lele, ne znam zašto me sad on juri. Menjaju se ili šta? Jednom je Herobrine, jednom Distorted Steve, jednom Entity. Ko će još da me juri? Nemam pojma. Nešto čujem. Kao da pada kiša. Ne znam. Možda samo moje slušalice nešto ne rade kako trebaju. Kako god. Ja ne znam šta više tražim ovde. Trebao bi da... Šta će se desiti ako napadnem tog entitija? Ne znam, ajde malo da skupljam drva. I ako ga vidim, ja ću odmah da ga napadnem. Ne znam da će, verovatno neće da mi krešuje igru. To radi Herobrine, ali ne znam šta radi taj entity. Da ću drva za neku kuću koju ću da napravim, tako da... Vidjet ćemo možda u sljedećoj epizodi da napravimo tu kuću. Ako želite sljedeću epizodu. Ovo mi je jako interesantno. Jer nikad ne znam kad će šta da se pojavi i šta može da uradi to stvorenje. I non stop imam osjećaj kao da me neko gleda. Taj osjećaj nikad neće da mi prođe. Vjerovatno, i dok sam bio mali kad sam igrao Minecraft, ja sam uvek imao taj osjećaj kad sam potpuno sam igrao. Zato je meni Minecraft toliko jeziv. Tako da, eto. Pišite i vama da li je jezivo. I da li imate nekad neki jezivi osjećaj dok igrate Minecraft? Jer ja uvek imam. I znam da sigurno nešto postoji tu. I bez modova. Nešto mnogo, mnogo strašnije od svih creepypasti za malo. Ah, pobegao mi je. Ovog puta mi je pobegao. Ali ovog puta za malo. Gde je nestao? Brzo se pojavio odmah. Gde... Evo ga... Za malo da ga udarim. Za malo da ga udarim. Gde je nestao? Lele, što mi jeza prolazi sad kroz telo, to je nevjerovatno. Gde je nestao? Gde si nestao, entity? Nema ga. Nema ga. Ovo je jako jezivo. Jako, jako, jako jezivo. Bežim ja odatle, izgleda da ovaj entity samo nestaje i pojavljuje se.
Ne želim to. Želim da pokušam da ubijem neko stvorenje. Od tih koji se pojavljuju. Samo ja ne znam kako da stignem na vreme da ih ubijem. Kao da sam čuo neku eksploziju. Ne, sad sam skroz... Skroz sam... Pod stresom zbog ovih... Zbog ovih stvorenja. Ne. Ajde da nastavim da cepam drva. Lala, kako sve mislim da je neko iza mene? Ne, ovaj mod definitivno... Nije dobar po meni. Mislim, nije dobar za mene, jer non stop mislim da je neko iza mene i počela je kiša. Počela je kiša. Ljudi, ovo će da bude jako interesantno sada. Zašto je počela kiša? Nadam se da nije oluja neka. Lele, što je jezivo ovako kad istražujete sa ovim shaderima. I kad znate da je nešto tu. Ali ne znate kad će da se pojavi. Nema. Entity... Nema entity-a, nema nikog. Nadam se da je prestao da me juri. Nadam se da više neće da me juri. Jel mogu ja kao da prespavam? Ne mogu. Aha, ovo nije thunderstorm, ovo je samo... Obična kiša. Zato ne mogu. Ništa, ajde da nastavimo ovo istraživanje. Ajde da pronađemo tog entity-a, da pokušam da ga udarim. Jer... Želim da vidim šta će da se desi. Neće valjda opet da mi crashuje igru, to... Mislim da neće. Nešto sam čuo. Nema ničega. Valjda nema ničega. Ništa. Ajde da mi nastavimo ovo cepanje drveta. Ovo je jako... Ne znam, mnogo mi je napeto ovo. Mnogo mi je napeto. Ima nekog iza mene? Nema. Dobre. Dalje, idemo na sljedeće drvo. U sljedećoj epizodi vi mi pišete da li bi htjeli možda veliku kuću ili malu kuću ili šta možda za... Neću zamak, ne volim da pravim zamkove. Pa ćemo zajedno da napravimo to u sljedećoj epizodi. Vi mi pišete samo u komentarima šta biste voljeli. Dajte mi neku ideju. Dobro, izgleda da nema nikog tokom kiše, jel da? Izgleda da tokom kiše nema uopće tih stvorenja. Barem se ja nadam da nema. Valjda ima. Valjda ima, valjda nema, ne znam. Kako god, idemo dalje. Idemo mi iz ove šume, previše mi je napeta. Previše mi je jeziva. Da, to se čulo samo kako sam ja upao u vodu, ništa više, jel da? Kao da sam čuo neki glas, ili? Kao da sam čuo neki... A bre, to su glupave krave, pa da. Uvek me te krave zeznu. Nema. Nikoga. Ništa, ljudi, ja ću onda ovako off kamere da sakupim dovoljno drveta. Gle, vratio sam se. Kako se ja uvek vratim na početak? Tamo smo, odatle smo došli ovde. Dok je kamera ugašena, ja ću da skupim drvo, pa ćemo u sljedećoj epizodi da napravimo neku kuću i da pokušamo da, možemo da sagradimo onaj Herobrine Shrine, da vidimo da li će to da ima nekog efekta na ova stvorenja i na Herobrina. Ono jezivo ovako dok pada kiša, zašto još uvek ne mogu da spavam? Ajde sad čekamo da prođe ovaj dan pa ćemo da završimo video. I da vidimo da li će da se pojavi opet taj entity. Ako se pojavi, odmah da ga napadnem, da vidimo da li će nešto uopšte da se desi. Nadam se da će da se pojavi više. Zašto sada, baš sada kad želim da se pojavi, nema ga. Možda po kiši neće da se pojavi. Ne znam. Ne. Ljudi, ja ću ovdje i da završim video. Neka. Pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ovaj serijal, da li želite da ga nastavim. Ako želite, ostavite jedan like i pišite u komentarima nastavi serijal. I ako vidim da vam se sviđa ovo,
nastavit ću ovaj serijal, što da ne. Tako da ljudi, hvala vam što ste pogledali video, ostavite like, subscribe. Hvala vam na velikoj podršci, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!